Dobar dan! Dobar dan! Izvinite, samo malo se parkiram. A vi ste? Brata. Ja sam vaša nova frizerka. Da. Slušajte, Samo se želim parkiram, moju izvinite. kosu. Slušajte me dobro. Izvolite. Želim da mi kosa sija i da se popravi. Šta mi preporučujete? E pa ovako, gospođice, vidim da vam je, vi se farbate redovno. Da, prave nove žute. Ovo je za protiv peruta, samo da vam kažem. Da, veoma lepo osjećaj. Želite da vam kosa sija? Da, naravno. Da li ste čuli za onu kremu novu? Head and Shoulders do jaja ga boli? Nisam, bože, odakle, jo. To je mnogo dobra stvar. Bože, ali malo se agresivno. Jel osjećate kako je vaša kosa bolja? Bolja. Biće još bolja. Kada prođe vreme mora da vam to stoji jedno 2-3 nedelje na glavi, nemojte da skidate. Znači, neće biti dobro, ali vidite tu... Mnogo ste agresivni nešto. Ne, vi to sve to lepo protrljajte, dobro trljajte onako snažno trljajte. Nemojte, nisam je sotona. Šta vam je? Trljajte, pazite malo na vaš pulover. Dolce Gabbana?